sada. Ovo do kraja. Da vidim ja ovdje egzibiciju. Ovo finala gledati što izlazi. Nemoj da vidim egzibicije na granici cirkusa. What have you got there, kid? Ovo Osjetim da. Kakav je to komentar? Kava marka? Bolje, uvek su bolje dve velike baklave nego jedna mala. U tome uvek je...